brand jednako čovjek. Mi u prodavnici tražimo sebe. To je kupovina i filozofska disciplina. Tako sam ja sebi objasnio za koje babe zdravlje je potrebna kreativnost. Ne prodajemo mi stvari, ljudi. Mi šta radimo? Ovo je Mileva, jeli? Mileva je radio Mileva. Znači, Mileva je taj trač koji hoćete da šerujete, koji hoćete da podelite s drugima. To je priča, kao što je Jerezada. Znači, mi pričamo priče, mi o tim stvarima pričamo priče. Kakvo je ovo šifre? To je model kako se recimo kreira, kako mozak radi, hteli vi to ili ne. I dalje mislim da je to bolno za većinu. Znači, to je princip tri detektiva. Tako mi funkcioniša. Prvi detektiv je Sherlock Holmes. Znači, skupljate informacije, što bi rekao Lazar Džamić, jedno su data, a drugo su insighti. Svaki data nije insight, ali svaki insight je data. Znači, treba se kupiti što više informacija. Ono kako mi percipiramo kreativnost, to je drugi detektiv. Inspektor Clouseau. To treba poludite. To je ono što mi percipiramo kao jao kreativan je, kao ludilo. To znači da na osnovu data, podataka sada tražimo rešenje, jer to su detektivi. Mi imamo case i pokušamo da rešimo neki slučaj. Treće je, kad dovoljno poludite, jer u toj fazi Clouseaua je bitan kvantitet, a ne kvalitet. Znači širina i gomila svog sranja koje može vam padne na pamet. Ide Harry Callahan, koji uzme ono što, onaj papirić koji je popunio Sherlock Holmes i surovo počne da ubija ideje koje ne odgovaraju tome što treba. Informacija, inkubacija, kretenizacija, egzaltacija, evaluacija i realizacija. Neki cije su u pitanju. Znači, skupimo informacije, inkubiramo, a onda postanemo kreteni i egzaltiramo kad nađemo nešto, tek onda ide evaluacija. Ovdje bih izdvojio taj važan moment da kada kreirate, ne evaluirate. To znači da dok kreirate, ne razmišljate o tome da li je to dobro ili nije. Tu padamo svi.